Otkako su pre 6 meseci pokrenuli akciju za stambeno zbrinjavanje izbeglih, Fondacija Ana i Vlade Divac, Komesarijat za izbeglice i RTS prikupili su više od 300.000 evra. Da bi bile završene 3. i 4. zgrada u Beogradu, za njihov smeštaj nedostaje još oko 150.000 evra. Zbrinutima je sada potrebna pomoć da se osamostale. Za 139 porodica izdvojeno je više od $500.000 evra. Kada na silu napustite dom, teško je stvoriti novi. Porodica Suzić izbegla je iz Dvora na Uni. Pošto sam gore ostavio preko 15 hektara zemlje, stoku. Znaš kako je kad ostaviš svoju ognjište, a ideš po belom svijetu. Bolje nam je ovdje nego u kolektivnom centru. Tamo smo bili u jednoj sobi, nas 4 u jednoj maloj sobici. Porodice Suzić i Milić povezuje prošlost, ali i način na koji grade budućnost. Po 2.000 evra dobili su da pokrenu posao. Uspeli smo salatu i mladi luk da posadimo u taj plastenik što smo dobili. Eto, i lepo bilo, radila sam na pijaci. Imamo krmače praščare, s njima se zanimamo, to nam je, što kažu, najveća dobit za sad. Da svi pomognemo. Akcija koju je podržala i Naša kuća, a čiji je cilj da svi izbegli dobiju dom, mora da se nastavi. Mi smo na početku rekli da ovaj projekat nećemo zaustaviti sve dok postoji zadnji kolektivni centar, tako da smo mi tu za njih. Ne možemo da idemo napred kao društvo ako ne s vremena na vreme se ne okrenemo za sebe i pogledamo gde nam i u kakvim uslovima sugrađani žive. U poslednje 4 godine uložili smo $1,5 miliona u Srbiji. Ponosan sam na projekte koje smo uradili sa Divac fondacijom. Pomažemo ljudima u procesu integracije. Njima su potrebni kuća, krov, a potom i podsticaji da postanu samostalni. Zahvaljujući aktivnostima Fondacije Divac, dom je dobilo 1.600 ljudi. 2.500 izbeglih i dalje su u kolektivnim centrima.